Tanja Bošković je srpska pozorišna, filmska i televizijska glumica koja je tokom svoje karijere imala brojne zapažene uloge, a kako je rekla gostujući u emisiji Govornica, oduvek je znala da će se baviti glumom i alternative nije bilo. Moja odluka je bila potpuno čvrsta, ali je to išlo iz gluposti, iz totalnog neznanja. Znate, džaba je moj dobri tata, pokoj mu duši, govorio, slušaj, to je jedno zanimanje, onda kad sam već mogla da o tome razgovaram, krajnje nesigurno, to je zanimanje koje može da bude dobro ako uspeš da budeš vrhunska, možeš da nemaš sreće, to sve nije u tvojim rukama i tako dalje. Međutim, to je moja vrsta gluposti. To jednostavno nije dolazilo u obzir. To je drugi razred gimnazije kada vi roditeljima saopštavate... Da, uopšte više nema nikakvih pregovora o medicini, ni o jednom drugom fakultetu, nego da sam ja rešila da ću ja to. I oni su rekli, dobro. Mislim, do tad smo razgovarali, znate, mi smo o svemu razgovarali, to je prosto vrsta porodice gde se jako puno govorilo, razgovaralo, gde su se, argumenti su bili jako važni za život, jer argumentom možeš poništiti i istinu. To je bio princip. Ako argumentuješ tako da to ima smisla, mi ćemo priznati da se nije desilo to što se desilo. Ako imaš argument. Poništit ćete istinu argumentom, jesam dobro razumio? Tako je. To je veština govorenja. U stvari, to je jedna verbalna disciplina zapravo. Pa pogledajte, svi pravnici rade to. Veoma često ponište istinu dobrim argumentima. To je kao vežba izvanredno, naravno, kao i pravnici, kao i sav svet, kao i Bog, znamo šta je istina. Govoreći o svojim precima, istakla je da su oni svoje potomke učili životu, a danas vlada lenjost. Napravila je i paralelu između svojih oštrih komentara koji se mogu čuti u javnosti, ali na građanskim protestima je nema. Pokušala sam da shvatim šta hoće ti ispitivači u Nedeljicama, ispitivači rudnog bogatstva, ne znam koliko metara ispod površine zemlje, kome oni otimaju šta, ne znam ništa o tome. I suštinski samo bih se osjećala manipulisano, sa bilo koje strane. Ovako, ne znam, o tome što ne znam, ne mogu da pričam. Ne znam. Ne znam zašto hoće da kopaju litijum, niti zašto neće da kopaju litijum. A i ne zanima me. To neki drugi ljudi moraju da vode računa o tome. Mogu da govorim o tome kako se vaspitavaju glumci, ali o tom me niko i ne pita. Znate, mogu da govorim o tome šta uče naša deca u tim školama osnovnim i srednjim. Prosto prošla sam jednom, kad sam ja, pa sam onda prošla sa svojom decom još jednom i videla sam drastične razlike. O tome mogu da govorim kao roditelj, kao majka, kao glumac i kao čovek koji ima obavezu da se bavi ovim jezikom našim, koji se geografski mali prostire. Imam pravo da se zalažem za ćirilicu, jer je to najsavršenije pismo i dalje mislim 30 glasova, ima 30 oznaka. Verovatno smo nešto i propustili, verovatno je Vuk nešto i osiromašio, ali sa druge strane i obogatio prvo pismo. To ja sam, kako da kažem, ushićena ćirilicom, mogu da se bunim što se proteruje ćirilica sa svih, kako da kažem, mesta koja su važna, što se podsmevaju ćirilici, sram ih bilo. To mogu ko građanin i ko čovek. Mogu da se zalažem za to da možemo da vratimo
domaćinstvo u osnovnu školu, da nam stvarno ne bi se dešavalo, da nam se devojke pojavljuju koje se hvale time kako ne znaju ni jaje da skuvaju. Mislim, od toga mi je muka, znate kako. Vidim u kućama u koje odlazim da devojke ne znaju ni da očiste kuću, ni da prime goste, da ne znaju da naprave slavski kolač, da, kako da kažem, da se uglavnom posluženje kupuje u kafanama. Nemam ništa protiv da povremeno i to bude, jel, može da nam bude divno i tako, ali da ne zaboravljamo, jel, bar ono što su naše babe znale. Da to ne zaboravljamo, bez obzira što znamo da tipkamo na ovim kompjuterima i tako dalje. To je sve odlično, ali nema razloga da se svom detetu u životu jednom ne napravi neka igračka rukama.